Ajmo mi sada na ocjenjivanje baza. Killer Brainove baze, Davidove i Gaming 690. Čim uđemo u njihovu prekrasnu bazicu, vidimo ovu lijepu, predivnu statuicu. Pa šta je ova statuica? Pa zaista je prekrasna, ljudi. To svi mi znamo, ali kako ste vi tako veliku napravili? Možda malo da sam vam oči malo neke druge nijanse bojali. Uglavnom sjajna statuica. Napravili Killer, šta je ovo? Aha, ovo Iron Farma. Nether. Sugarcane Farma. Šta je ovo tu? Killer, najmanja kuća na svijetu, pa ovo je zaista sjajno. Sjajno da sjajnije ne mre biti, ja. Šta je ovo? Pa vidi ga neki podrom, aha, tu su. Freedom, da samo stisnem gumb. Ja, Free Diamond, ja. Jel, Free Diamond, dobro. Dobro, ajde, da ne marit ćemo to, inače bi vas morao banovat, a ovako ću vas samo poštediti, onako slučajno. Slučajno ću vas poštediti, dobro, Iron Golem, seljaci. Dobro, možda će mi ovi seljaci malo i poslužiti nekad u budućnosti, aj nemojte se gurat, a braće. Ne mogu kopati, ignore claimanje, a jes sad. Ovdje je kao neka kuća koja je tek u izgradnji. Znači baza je u izgradnji, to je bitno dodati. Ovo šta je, ovo neki kao ova piramida, seljaci sluđe po bazi. Dobro, to je, aj seljaci kući, jeste vi išli kući? Ne, oni neki čudni seljaci, oni ne slušaju ništa, boli njih ulo i štaš, Lalini ti se samo znaš, dobro. Pa Velik, šta je ovo tu? Kviz, šta je ono, pisalo je kviz, je tako? Ograda mi se baš i ne sviđa, možda to mnogo bolje. Možda to sve mnogo bolje, ali po meni je sjajna bazica, ova struktura, ovo je ispod ove same karikature i vidi ga strukture. I to je sve sjajno, mislim možda mnogo bolje, ali opet strica je ljepša nego kad neko napravi nešto wow. Ne možeš niti da je to automatska farma, ja se tu samo ozljeđujem, pa ja doću, evo, neko custom drvo, pa konjići, pa to sve je lijepo, krasno, ali, pa to može mnogo bolje, vjerujem ja za njih, ipak su trojica u timu, pa to bi ja vjerovao da se to može jako bolje, ne mogu izaći iz baze, ne mogu vam izaći iz baze jer ste ignori koji mali. Dođi killer, dođi, otvori killer, tak killer, hvala killer. Šta su ovdje sada groblje napravio? Koja brać? Arman, Pes, Handblocks. Šta je ovo? Ko ti je dozvolio da mene pitaš za grob? A ko ti je dozvolio, a? Ubiću te killer, ubiću te svegati. Svega mi ću te killer moj. Mogu bi ja još jedan grob dobiti. Ne samo jedan. Dobro, to groblje. To kviz. Pa dobro, ajde. Dobro, neka dvoranica kao crafting table. Pa krasno. Ocjenu ćemo staviti na ovaj tu. I ocjena biti će 7,5, može, 7,5. Eto ga, ovo vam je ocjena za vašu bazicu, možda mnogo bolje.